Nie, bo tu. Thank you.
Vlazi, majko. Slika Marina, mu kopi vlazi. Te buši je to. Ja sam kući, nisam to kući. Pa morat da zakačimo, to stavim da se dam ovaj put. Ajde da okrećemo pa da zakačimo. Ma na onaj zid što je okrećen, će zakačimo na njega. Pa mora taj zid, mora ponovno da se okreće. Pa nebitno, ajde će ga da stavimo to gore, da imaju zakačeno. Ajde. To je mongolska ona kuća, šator, znaš? Ono što se seli. Maklio se pro fighter, svidlo da vidiš snima kod Mitra kako se bije, vrati. Ubi onog sa sekirom, ubi ga, vrati. Razvali čovek. Pogledaj. A pojem ih da se maklio pošteno.